Ministar za rad i socijalna pitanja u vladi Srbije Aleksandar Vulin i gradonačelnica Smedereva dr. Jasna Avramović danas su svečano otvorili adaptirani prostor u vrtiću na Karađorđevom brdu u kojem će se u buduće nalaziti dnevni boravak za decu i odrasle ometene u razvoju Sunce. Poštujući minimalni proces rada, članovi 4 reprezentativna sindikata zdravstvenih radnika od danas, svake srede u novembru, organizovat će celodnevni štrajk. Razlog za smanjenje procesa rada je nova mera štednje i smanjenje plata za 10%. Setva pšenice u Smederevskom ataru je počela i do sada je obavljena na oko 10% površina. Javno komunalno preduzeće Čistoća potpuno je spremno za predstojeću zimsku sezonu i poslove čišćenja snega i održavanja grada. Javno komunalno preduzeće Zelenilo organizovalo je prodajnu izložbu cveća u foajeu Centra za kulturu. U regionalnom centru održana je prezentacija rada istraživačkog centra Petnica za nastavnike i profesore smederevskih osnovnih i srednjih škola, na kojoj je govorio direktor te ustanove Vigor Majić. Carski ruski balet u petak će za smederevsku publiku izvesti predstavu Krskorošić. Na naučnom odeljenju Smederevske narodne biblioteke u četvrtak u 18 časova biće otvorena izložba knjiga i periodike Smederevski boj 1914. godine, Prvi svetski rat i Smederevo 1914. do 2014. godine. U koncertnoj sali Centra za kulturu u četvrtak u 19 časa biće održano književno veče. Narodna biblioteka Smederevo i Centar za kulturu predstavljaju knjigu Slavoljuba Šterića. Ete, tako je to bilo. Ratni dnevnici 1912. do 1918. godine. U Smederevu vreme je sunčano, toplo i vetrovito. Vetar jak, jugoistočni, pritisak malo iznad normale. Maksimalna temperatura do 19 stepeni.